Šta je rad? Ništa. Što je, brate? A ništa, brate, čuš, no... Ništa, pušti me. Što je, pa reci, šta je? E, no... Što se naljutio sad? Nisam se naljutio, brate, no mi presralo viš. Ja ću drugu ženu da nađem, bez tebe ostaje. Zbog toga, ja? Tako, zbog toga, brate. Čuš, gade, 750 vojaka se ja prije tebe ima. E? I svako traje 3-4 dana plafon kad ubiju. A tebi 10, 11. Ajde, bježi pa, da. Pa to dva, je prirodno što ću ja. Kako ne, prirodno. Dva mu je priprema, 7 traje, to je 9 i još 2 dok se to očisti je. E, bježi jede. Bježi jede tamo. Te da su što valjale, trajale bi duže. No, su dema trajale koliko mi i to traje. E, jes, jes. Dobre su one bile, naću ja neku što je traje 2 dana. Pa neka traje ni 4. Pa neka mi traju po 4, pa 4 po 4. Makar ću nešto činjeti. Koliko im traje ono, toliko im i to trajalo. Strašno problem imam. Evo, deži.